Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli u emisiju o poznatima. I za danas smo za vas pripremili prave estradne poslastice. To su žene, to volimo, to je naš život, da. Ma, ovo je za spot. Ovo je za spot, mora da bude ovako malo drugačije i mislim do sada se baš ovako nisam pakljiva. Svi znaju da iza sebe nemam, kako kažu narodno, nemam oraha u džepu. Slavko Vanjec posle mnogo godina održao je solistički koncert u Sava centru. A kako je bilo, pogledajte u narednom izveštaju. Ne verujem lepim ženama, što je lepo to je prokleto. Ne verujem lepim ženama, a jedna je život moj. Na radost publike i brojnih obožavatelja, Slavko Banjac se vratio na muzičku scenu koncertom koji je održao u Sava centru. I ovo mu je svakako jedan od najbitnijih datuma u karijeri. Nije mi lako, ali znaš, idemo korak po korak. Imali smo, uradio sam jedan, po meni, jako kvalitetan CD sa 9 pesama. One treba sada tako malo samo da uzburkaju sve ono što ćemo raditi i što planiramo da radimo. Koncert je samo kruna nekog dugogodišnjeg rada. Zašto se ovoliko čekalo, uprkos molbama da se pojavi ranije? Bila su razna pitanja da li je trebao to ranije. Naravno da je trebao. Ali eto, nije se dogodilo, Bože moj, šta radimo? Takva je situacija. Sad smo ovde, sad ćemo da otpevamo i da napravimo nešto ovako. Zapravo, više da se upoznam sa ljudima koje mene nisu slušali uživo kako ja to radim. Daleko negde, ko zna gde, ti ljubiš, a ja mrem. Pitali smo ga koliko ljudi zna da je došlo na koncert Slavoljuba Nedeljkovića, a to je u stvari njegovo pravo ime i prezime. Mislim da već poprilično njih zna da je moje pravo ime Slavoljuba Nedeljkovića, da mi je Banjac nadimak i uličko. Po starom običaju, za sreću, u džepu je bila crvena maramica kao modni detalj. Pa eto, neka bude ona, evo ovako. Da, za sreću, da, hvala vam puno. Pogledaj me kao nekada, onda kad se srce ne nada. Novi album se zove Ljubav kao odgovor. U kojim situacijama on koristi ljubav kao odgovor? Pa ja bih volio da je koristim u svakom trenutku. I ovako sve vas da zagrelim i da osetimo nešto lepo, da ste dobro došli, da ja uživam u vašem prisustvu, pa do od porodice, žena naših, svega što nas okruži. Njegove pesme se, uprkos dve decenije dugoj pauzi, i dalje slušaju. Pa kako mu sada izgleda estradni život? Koliko je lep, toliko je naporan. Zapravo više zahtevan i potrebno je mnogo više mudrosti. Mnogo više mudrosti nego pameti, nego znanje. Ali ok, tu smo gde jesmo, ponuda je takva, ja ću se boriti i sigurno sam da ćemo u narednom periodu dobiti još mnogo kvalitetnih pesama. Samo mi je to misija. Ja imam nekoga, ti si sam, ja s tobom ceo život resim. Specijalna gošća bila je Vesna Zmijanaca, kojim je Slavko snimio legendarni hit Ja imam nekog, a ti si sam. 94. godina, događa se pesma, sve je to neverovatno, kao što je neverovatno da sada ja držim svoj prvi koncert. Eto, tako je neverovatno da se, ali se dogodilo. Nešto se dogodi ili ne dogodi. Dogodila se jedna fenomenalna pesma. Moja prijateljica, inače prijateljica, dugogodišnja, Vesna Zmijanac, tako da se to sve lepo uklopilo i prijateljstvo koje se još onako dobilo na težini sa ovom pesmom. Večeras pravimo onako feštu, zaista. Dame su prvenstveno Slavkova publika i svim srcem je pevao za njih. To su žene, to volimo, to je naš život, da. Ne verujem lepim ženama, a jedna je život moj. Aleksandra Prijović vraća se na estradu posle kraće medijske pauze. Ona je snimila spot za pesmu koja će uskoro ugledati svetlost dana. Nalazim se.
još od prvog dana ne puštaj lopova na vrata. Nakon rođenja sina pre samo dva meseca, Aleksandra Prijović je počela snimanje novog spota za singl koji se zove Neponovljivo. Novi spot biće pravo osveženje, jer je Prijovićeva danima uvežbavala koreografiju. Naučila sam ovo što je trebalo. Ja generalno nikada nisam išla ni na kakve časove plesa, niti sam nešto, niti ovako nešto privatno mnogo volim da plešem, ali eto, za spot sam htela da uradim nešto drugačije i potrudila sam se i naučila sam eto tih nekoliko koraka. Aleksandra je na sebi imala top, usku suknju, polu sako, čarape sa cirkonima koji su apsolutni modni trend. Ma, ovo je za spot. Ovo je spot mora da bude ovako malo drugačije i mislim do sada se baš ovako nisam pratila. Ono što je takođe privuklo pažnju je i promena Aleksandrine boje kose. Ja sam se ofarbala svetlije, koren mi je tamniji, ali dobro, sad se ne vidi toliko, ali otišla sam malo svetlije. Pa eto da promenim nešto, pošto sam ceo život nekako, nisam crna, ali tamnija dosta, tako da eto nešto promenim, ako kad se pogledam gledam ne mogu se naviknuti nikako. Tvoja je postelja, ko mesto zločina. Pevačica je pokazala da nema ni traga višku kilograma. Trudila sam se, pazila sam na ishranu, jela sam ono što ne volim da jedem, inače pre bi pojela i picu i hamburger i sve ostalo, nego neku salatu i parče mesa, ali eto, šta da se radi. Zaliniju sve. Zbog nekih zluradih komentara na društvenim mrežama stala je u odbranu svih žena koje su se u trudnoći ugojile. I to je najmanji problem. Najbitnije je da sve bude u redu i ja stvarno tokom trudnoće nisam razmišljala nikoliko ću kila da dobijem. Jeste, dobila sam mnogo i to uopšte ne treba da predstavljam nikome bilo kakav problem. Ponosna sam bila i kada sam se porodila što sam bila onako i deblja i to meni se desilo najlepša stvar na svetu. Tako da mene je pogodilo u toj priči samo što su se neki, što su me neki, eto da kažem, nisu me povredili, ali mislim da ne bi trebalo da se vređa žena koja se tek porodila i koja ima par kilograma viška. Pa i da je ne znam koliko kilograma u pitanju. Eto, ja sam mlada i nekako to iskreno sam uspela da rešim, ali postoji žene, verovatno, kojima treba više vremena. Ko si ti da život tvoriš mi savršeno? Sve vreme misli su joj bile na drugoj strani, ali je mali Aleksandar za to vreme bio u sigurnim rukama. Kada sam mamom, nemam šta da brinem, naravno, samo mi mnogo nedostaje i bude mi teško čim se odvojim od njega, ali eto, moram da snimim spot. Jedva čekam stvarno da izađe pesma i kada se ovo završi, naravno idem kući i gde god odem, ja brzo idem kući. Čitava porodica Živojinović sa radošću govori o nasledniku, a Brena nam je nedavno ispričala i šta se sada sve kupuje. Zbog njega se i pravi sve ovo. Ona je isto stalno tu, mislim da je danas vratila baš, da ga vidi kad sam ja otišla od kuće, da se spremam, pa tu su stalno. Kad god mogu da dođu, kad slobodno, oni naravno pozovu, pitaju da li smo u kući, da li spavamo, ali mi smo naravno najsrećniji kada nam dođu i kada smo svi zajedno na okupu. Jer znamo koliko su oni srećni sada kada vide i njega i uvek su nekako osmisli na njihovom licu. Najljepša mama na svetu! Moja mama! Da li su ga već oblačili u te silne poklone koje pristižu sa svih strana? Da, oblačili smo ga. Oblačili smo mi košulje i farmerke i mnogo je sladak, kao šećer je. Ali čekam, sada ima dosta stvari koje nije obukao, mislim da ima tri puna kofera, poklone koje je dobio, ja više ne znam gde ću da stavim, ali sada kada poraste, moći ću tek da mu obučem sve te stvari koje je dobio. Pesma Neponovljivo je bržeg ritma i nema sumnje da će Aleksandra uskoro izbaciti novi letnji hit. A 11. jula na sajmu u okviru festivala Ulaz publika će moći da je čuje uživo sa novim bendom. Branka Sovrlić postala je opsesija jednog Nigerica koji svakodnevno dolazi u njen restoran. Prva sam do srca tvoj.
Branka Sovrlić nikada ne ostavlja ljude ravnodušnim. Na snimanju jedne emisije podsjetila je sve u studiju na pravu princezu. Ja se super ovako dobro osjećam, ali vidiš ovaj džabi i kruna i sve kad ono, ti si mene prestao da voliš pesma. Svakako je njenom suprugu i princeza i kraljica i to uvek sa ponosom ističe. 35. godina smo zajedno i u poslu i privatno i stalno i mislim tako me i tretira, tako da se tako dobro se i ja osjećam. I baš Vesna Petković mi je napisala ovu novu pesmu Ti si mene prestala da voliš i kad mi je donela, kažem pa kako ću ja to da iznesem, ti si meni trebala napisati sve više te volim, znaš. Međutim, Vesna je strašna, ona je baš ono veliki hitmaker, napisala je odmah i takav tekst, ali ipak ova se meni melodija više dopala. Tiara kao modni trend morala da se nađe i na Brankinoj frizuri. Da, ovo da se pohvalim, ovo sam dobila od super stiliste Vojislava Žakule i ovaj, jako mi se dopalo, pošto je on video moje sandale Dolce & Gabbana, dopale su mu se onda tako da bi mi se slagalo, a evo i ja da budem ovako malo u ovom nekom romantičnom, jer imam takvu pesmu, pa ja volim ovaj, uvek sa garderobom da ispratim takvu i pesmu, da budem u tom fazonu. Hej svirači, pokidajte žice. Tema ovogodišnje proslave Met Gala u Americi bio je kemp, a Branka je na ovim prostorima sinonim kempa. Pa da, ja sam srećna zbog toga, ovaj, kažem, ovaj, modni kreatori se zaista diametralno razlikuju, jedan Gucci, šta znam, Guess, Dolce & Gabbana, sada da ne nabrajam, ovaj, redom, Versace, svi se strašno razlikuju. Znači, ja sam imala neki svoj poseban stil i uvek sam volila nešto ovako malo posebno, možda malo drugačije za neke druge, međutim, to sve krene posle postane moderno. Svojevremeno skoro su gledali 94. Moj solistički koncert gde pevam A tebe nema, gde imam zlatni šorts, čizmice Versace preko kolena, kajš Versace veliki, sve što je sada trenutno aktuelno. Kosu sam prva imala, ono cik-cak kako se zvala, isto dugačku, eto kosu jedino ne menjam. Nova pesma Ti si mene prestao da voliš brzo je našla put do slušalaca, a totalno je drugačija od muzičkog trenda koji vlada na ovim prostorima. Ja jednostavno iza sebe imam dovoljno hitova, pa volim i ovakve pesme. Ne moram pošto po to trendove da, ovaj, da jurim, kako kažu u Sarajevu, da ganjam i tako. Dovoljno je da imate neku lepu pesmu. Uostalom, nikad se ne zna šta je trend. Možda posle ove pesme traže ovako nešto. Jer svojevremeno sam, ja kad sam snimila A tebe nema, niko nije imao ništa slično. To je nešto sasvim neki drugi zvuk. Baš zato Brankine pesme slušaju se svuda, pa je fotografija sa Nigerijcem koji obožava ono što Branka radi preplavila sve medije. Imamo mi puno gostiju stranaca koji dođu i onda normalno u mom jelovniku ima moja slika gdje ja želim dobrodošlicu i sva ostala jela. To je sve smislio moj normalno ovaj, suprug jer on je bio ovaj, neprevaziđen menadžer, najbolji menadžer, tako da i u svom poslovom sada ugostiteljskom ima svoje ideje. Tako da oni kad dođu prvo kažu hoćemo ovo. Tako nekad se potrefi da sam ja tu pa vole sa mnom da se slikaju i to. Ali uglavnom svi ti gosti koji su nekada bili pa dođu sledeće ili posle 5 godina oni se vraćaju na isto mesto, zadovoljni su jer zaista imamo ovaj super specijalitete. Zahvaljujući društvenim mrežama, upravo veliki broj stranaca dođe u Sarajevo da bi se slikali sa Brankom u njenom restoranu. Svi znaju da iza sebe nemam, kako kažu narodno, nemam oraha u džepu. I, ovaj, i sretni su kad me vide i prepoznaju, čak me po glasu prepoznaju. A stranci ovaj, strašno poštuju kad je neko uspešan, kad je neko toliko video, oni odmah otvore YouTube pa vide koliko ima snimaka, koliko ima ploča i svega. Ideja je da i ova pesma dobije spot kao što je Branka radila za gotovo sve njene velike hitove. A sigurno će ekipa Grand Newsa biti na snimanju. Sve dok jedno za tobom.
Toliko od nas za danas. Vidimo se i sutra u isto vreme na istom mestu. Doviđenja.